Ostavit ću te do kraja. Jedini drugi način da ostaneš do kraja kad te ne prozivam je da mi popušiš i ostaješ 100%. Ostaješ 100% do kraja. Svima, eto može mi se, može mi se. Tebe neće tako retardiranog niko ni da im se čepiš. Smeju ti se, smeju ti se. Dok ba, deluješ, deluješ srećno, vrlo srećno deluješ kao... Kao da ti je zaboravljen vibrator u buri. Tako srećno deluješ. Bravo za tebe. Tako srećno. Tu se najveća tvoja sreća vidi. Tako je, bravo za tebe. Naravno. Sve ću pravo. Jok, nego za tebe. Bravo za tebe. Iz menze sa falsifikovanom diplomatskog fakulteta ili kupljeno. Tako je, sve si u pravu. Naravno da sam u pravu. Sve si u pravu, sve si. Pogledajte Marka Đe, pogledajte, pogledajte u figuru. Pogledajte u figuru. Pogledajte u figuru. Pogledajte GMO ne, ne. E, pazi ovo, pazi, Dragana ga gurne, Dragana ga gurne. E to je što se pravi budala. E to je Marko, e kako to si ti, e to si ti. Pogledajte Marka Đedovića, pogledajte Marka Đedovića, šta radi kad ga gurnu. Pogledaj, ne umeni da koda normalno. Ajde još jedno, ajde još jedno. Beži u tri lepe. Ajde još jedno. Retardirani, bolesni. Ajde double fuck još jedno. Bolesni mozgu. Ajde double fuck još jedno. I gavština ljudska. Ajde buljamferu još jedno. Gurnula ga Dragana sledeća. Ajde buljamfer. Mali kičma, tužba, mrš. Mnogo drugarici si, drugarici si, drugarici si leđa penu. Svima si leđa penu. Mnogo su ti jaki argumenti, kao i diploma koju treba preispitati, kao i dekana fakulteta gde si završio. Apsolutno. Samo ne znam kog dekana. Pa sad ćemo, pa vidjet ćemo napolju. Verovatno ga već preispituju. Kad te vide kako si pametan, baš deluješ akademski onako. I fizički, a i kad progovoriš, puca akademski građanin iz tebe. Vidi si ti da si akademski građanin. Puca akademski građanin iz tebe. Sve suva elita. Ali ti... Kao prava elita deluješ. Đedoviću! Kao prava elita. Posebno kad buljamfer zategneš i žvačka ti čmar, tako deluješ. Dobre, kao... pa vidi, dobro kad vidiš to. Dobro kad vidiš to. Pa naravno dobre da vidiš to. Pa to ne može da se ne dobro vidi. Dobro je, pa lepo je pa da gledaš. To ne može da se ne vidi, prijatelj. Lepo je da gledaš to. To ne može da se ne vidi.